Zašto znoj smrdi? Bilo da je tvoj ili nečiji drugi, sigurno ti se desilo da ti je bilo jako, jako neprijatno. I znaj da miris tela može da otkrije stres, ishranu, neku infekciju, dijabetes, probleme sa bubrezima, jetrom i tako dalje. I danas ću pričati detaljno o tome, jer zamislite situaciju. Vi se istuširate, obučete čistu majicu, stavite dezodorans i posle nekog vremena opet osjećate neprijatan miris svog tela. Znajte da ovde ne pričamo o normalnom znoju koji se dešava posle treninga, vrućine, napornog dana. Ovde pričamo o mirisu koji je onako uporan. Mirisu koji može biti kao amonijak, možda da se osjeća na ribu, na aceton, sirće, pokvareni kupus, kao na neku vlagu u nekim prostorima, pa čak i miris kao da ste išli, to jest obavili dužu nuždu. Znajte, znoj sam po sebi najčešće ne smrdi. Ono šta smrdi i daje neprijatan miris uglavnom su bakterije na koži koje razgrađuju te materije iz znoja. Bilo da su to masnoće ili ćelije kože. Ali ponekad miris tela nije samo pitanje higijene. Ponekad je trag koji vodi do možda loše ishrane, do stresa, do hormona, do lekova, do infekcija, prekomernog znojenja iz nekog razloga i pomenu dijabetes, razne neke bolesti. Pričat ću sada detaljno o tome. Da nije svako ko se osjeća, po znacima navoda, neprijatno ili miriše ne tako lepo, da ne kažem smrdi, nije neuredan. Nekad je to pitanje biohemije. I znajte da nije svaki neprijatan miris opasan, ali postoje neki koji su jako opasni. Zato neka stanja nisu za ignorisanje. Kao magistar farmacije objasnit ću ti šta je normalno, šta treba da promeniš već danas, a kada treba da se javiš lekaru. Ostani do kraja. Daću ti praktičan plan šta se menja u smislu higijene, odeće, ishrane, antiperspiranata, obuće ili kada ideš na neke analize. Znoj nije glavni krivac. Znajte to odmah na početku. Najveća je zabluda smrdim zato što se znojim. To ne ide baš tako. Zato što naše telo ima milione lojnih žlezda. Najvažnije su dve vrste. Prve su znojne žlezde koje nazivamo ekrine. I kod njih je interesantno da su one rasprostranjene svuda po telu. Njihov znoj je uglavnom voda i so. Njihov posao je da nas hlade. Znači, kada trčite, kada je vruće, kada imate temperaturu, ove žlezde rade da se telo ne pregreje. Druge su apokrine znojne žlezde. One se aktiviraju naročito u pubertetu i nalaze se u zonama kao što su pazuh, prepone, oko bradavica, genitalija i tako dalje. Njihov sekret je jako gušći i sadrže više proteina i masti. I sada dolazimo do ključne stvari. Taj sekret u početku uglavnom nema jak miris. Miris nastaje kada bakterije koje prirodno žive već na vašoj koži počnu da razgrađuju te proteine i masti. I onda šta se dešava? Nastaju ta mala isparljiva jedinjenja koje naš nos registruje kao neprijatan miris. I nekad to može biti miris na luk, na sir, na kiselo, na težak miris nečeg pokvarenog. Znači, telo nije prljavo zato što ima bakterije. Bakterije su normalni deo kože. Problem nastaje kada im date previše hrane, previše vlage, previše vremena da rade svoj posao. Zato se neprijatni mirisi najčešće javljaju tamo gde ima toplote, vlage, trenja i dlaka. Znači, pazuh, prepone, stopala, kožni nabori. Zašto, na primjer, znoj od stresa smrdi jače? Svi znamo onu situaciju. Nije vruće, niste ništa radili fizički, ali imate važan sastanak, ispit, gostovanje, razgovor, stresnu situaciju s nekom osobom i odjednom vi ste skroz oznojeni. I taj znoj često miriše drugačije. Zašto? Zato što emocionalni stres aktivira drugačiji tip znojenja. Kada ste pod stresom, telo ulazi u poznati režim bori se ili beži. Aktiviraju se hormoni stresa. Adrenalin, simpatički nervni sistem radi prekovremeno i apokrine žlezde mogu da rade jače. Apokrini znoj je bogatiji materijama koje bakterije vole da razgrađuju. Zato znoj od nervoze često ima intenzivniji miris nego znoj od obične, onako neke šetnje opuštene skroz. Tu dolazimo do jedne važne poruke. Nije sramota ako se osjeća neprijatno vaša pojava, vaše telo, kada ste pod stresom. To nije nikakva mana, to je čista biologija, koju sada znate. A ako znate mehanizam, znate i rešenje. Kontrola znojenja, kontrola bakterija, suva odeća, antipespirant, koji je jako bitan, ali pričat ćemo sad i o tome koji su zdrave varijante, i dugoročno rad na stresu, jer ako ne eliminišete stres, nikad nećete moći da promenite ono što prirodno telo treba da radi. Zašto neko skoro nikad ne smrdi, a neko se muči ceo život? Sigurno imate neke osobe u vašem okruženju koje su ponekad onako poprilično
kako da kažem, neprijatno je da se bude pored njih, a neke osobe i da ne stave ništa na sebe, uvek imaju neki prijatan miris. Ne smrde svi ljudi isto, zato što neki imaju izraženi miris ispod pazuha. Kod jednog dela populacije postoje varijacije gena. Često se pominje taj neki A, B, C, C11, zbog kojeg se proizvode manje onih materija koje bakterije pretvaraju u taj neprijatan miris. Znači, zato nekome deluje da dezodorans nije potreban, a neko se kupa, macka, da tako kažem, narodski sa svim i svačim i ponovo ništa. Svakako, genetika nije jedini faktor. Na miris tela svakako utiču puno pol, hormoni, pubertet, zatim menstruacija, menopauza, trudnoća, telesna masa, ishrana, lekovi, suplementi, stres, odeća, obuća, bakterije na koži i zdravstveno stanje. Zato ne treba olako osuđivati ljude. Nekad je miris tela navika, svakako ima ljudi koji ne vode higijenu, to stoji, ali nekad je to stvar biologije ili bolesti. Kako hrana menja miris tela? Sada je ovo jako bitno, zato što na dnevnom nivou postoje namirnice koje ne utiču samo na dah, nego i na miris znoja i kože. Najpoznatiji su svakako beli i crni luk. Oni su bogati sumpornim jedinjenjima. Ta jedinjenja mogu da se metabolišu i izluče kroz dah, urin i znoj. Zatim kupusnjače, tipa kupus, brokoli, karfiol, prokelj. One su jako zdrave, bogate vlaknima i treba da se jedu. Ali kod nekih ljudi mogu da doprinesu mirisu zbog tih sumpornih jedinjenja. Svakako začini, koji su jako popularni i zdravi, svakako, kao što je kari, kumin, jako aromatična hrana, naročito ova koja dolazi sa istoka gde se koriste jako puno začina ili vi kući ako preterate, može pojačati taj specifičan miris znoja. Alkohol takođe menja miris tela. Zašto? Zato što posle alkohola telo mora to da izmetaboliše. I zato miris mamurluka stvarno postoji, a nije da vi kao to umišljate. Takođe, crveno meso kod nekih ljudi može da pojača taj telesni miris. Naročito zato što tu ima dosta jakih masnih kiselina, proteina i načina na kojih telo i bakterije obrađuju, naročito ako meso je tretirano svim i svačim, što je, nažalost, takva situacija danas. Takođe, špargla, na primjer, iako ovde kod nas se ne daje baš nešto puno, ali u zadnje vreme i da, menja miris urina i kod nekih može da doprinese i da se celo telo drugačije osjeća. Kada pričamo o ribi, svakako se dešava da i ona može da utiče i neki suplementi, naročito oni koji sadrže holin, lecitin, riblje ulje pomenuto, L-karnitin, sve to dovodi do mirisa nalik ribi. Znajte, ne treba da izbacite vi zdravu hranu zato što ste sada čuli da nešto može da utiče na miris. A ako vam ne smeta, nema potrebe. Ali ako primećujete jasan obrazac, utorak sam nešto od ovoga jeo i osjećam se drugačije, znajte da je do toga. Napravite jednostavno pauzu i kažete, ej dobro, neću možda više tako da jedem ili ću malo da to proredim i tako dalje. Takođe, kada pričamo o odeći, generalno danas imamo problem zato što se prodaje sve i svašta. Mnogi ljudi misle, ja sam se istuširao i to je to. Ali miris može da ostane i u odeći, naročito u sportskoj. Pamuk upija vodu. Kad se oznojite, pamučna majica se natopi, postane teška i može da zadrži vlagu. Dobra stvar je što se mirisi iz pamuka obično lakše operu, ali i sintetički materijali, kao polijester i mnogi koji se popularno sada guraju, naročito u fitness industriji, kao dry fit materijali, brzo odvode vodu i zato su dobri za trening, ali oni često zadržavaju masne komponente, sekret kože i mirisne ostatke koji postaju jako uporni. Zato se dešava da operete sportsku majicu, ona deluje čisto, a čim se oznojite, miris se nekako vrati brzo. Tako da nije uvek do tela, nekad je i do tih materijala, birajte prirodne varijante. Ne gomilajte, da kažem, onako znojevu odeću danima u korpi. Palite veš mašinu na vreme, nemojte da je pretrpavate i pre nego da stavite u korpu za pranje, ipak to na terasi ili gde možete osušite prvo, pa tek onda stavite na gomilu. Takođe, birajte pažljivo i deterđent, da to bude neka, da kažem, prirodna varijanta. Povremeno svakako očistite i veš mašinu, to je takođe mnogo bitno. Znajte da pamuk, lan, prozračna odeća, to je fenomenalna stvar. Znači, mnogo je važno da kada pričamo o dezodoransu, to nije isto što i antiperspirant. Jedna od najvećih razlika. Dezodorans uglavnom smanjuje miris, ali može da sadrži mirise, neke kiseline, sastojke koji menjaju pH kože i deluju na bakterije. Da, onako, smanji količinu znoja. Međutim, antiperspirant, on smanjuje znojenje.
Najčešće sadrži soli aluminijuma, koje privremeno formiraju čepove u kanalima znojnih žlezda i tako smanjuje izlazak znoja na kožu. Znači, ako ti je glavni problem miris, pomaže dezodorans, antibakterijska rutina, pranje i odeća naravno. Ako ti je glavni problem mnogo znoja, treba ti antiperspirant. Trik. Antiperspirant se najefikasnije koristi uveče na potpuno suvu kožu. Zašto? Zato što znojne žlezde tada manje onako luče i generalno su manje aktivne i onda aktivni sastojak ima više vremena da deluje. I ujutru možeš da se stuširaš, efekat se ne poništava odmah jer je cilj da aktivna supstanca deluje u kanalu znojne žlezde, a ne samo na površini kože. Ali oprez. Danas imate puno raznoraznih preparata. Gledajte ako vas nešto iritira, nemojte da nanosite naročito posle brijanja. Pogotovo kod jačih preparata gde se pominje aluminijum hlorid. Da li je on opasan? Ako možete da birate, vi birajte prirodne varijante. Imate puno opcija gde je to 100% prirodno i ako vama to radi posao, super. Ali, kada pričamo o tome, zvanični radovi da aluminijum iz antiperspiranata izaziva rak ili tako nešto, nema, onako da kažem, potpuno preciznih, nekih opsežnih, velikih studija. Sve se to onako spominje, ali ništa konkretno. Nema jasnih dokaza i to ne znači da će svakome to da prije i da treba svako to da koristi. Taman posla. Ali znajte da ako ne sredite neke druge bitnije stvari u životu, koje stalno pominjem u mojim videima, neće, ne znam, nija koju štetu na vašem telu da napravi što prsnete neku minimalnu količinu. Tako da, ono ponekad što ljudi rade, isto da, možda ako je, sad ih imate u onim varijantama da ne boje, pa možete da prsnete na majicu, ne na sebe, jer ponekad majica upije, pa se majica osjeća, ali vraćamo se na ovu priču šta je dezodorans, šta je antiperspirant. Suština su 3 stvari, znoj, bakterije i vlaga. Znači, redovno pranje, tuširanje, ali to ne treba da znači koristite 5 kupki, 3 pilinga, neka ulja. To može da iritira kožu, nema potrebe toliko. Fokusirajte se na kritične zone, pazuh, prepone stopala, kožni nabori. Ali, ako se više puta dnevno perete, ekstremno je bitno da osušite, jer čim nije vlažna koža, tu neće doći bakterije i gljivice. Takođe, čista odeća, naročito donji veš, majice, čarape, sportska. Znači, antiperspirant, kao što rekao kad se mnogo znojite, 5. Antibakterijski pristup, ako je miris uporan, u nekim slučajevima može nešto da pomogne, ima tu sad raznih preparata, da kažem sa benzoil peroksidom, 4% posebno za pazuh ili stopala, on smanjuje taj broj bakterija, imate u apotekama da nađete puno raznih preparata, ali može da isuši kožu, da izbeli peškire ili odeću, pa treba biti oprezan. Hlorheksidin se takođe pominje kod određenih bakterijskih problema, ali nije baš za svakodnevnu upotrebu bez preke potrebe. Može da iritira kožu i pravi problem sa mikrobiotom. Takođe, glikolna kiselina je popularna jer snižava pH i može da oteža, da kažem, bakterijama da prave taj neprijatan miris, ali oprez, ti glikolni neki toneri nisu onako formulisani za sve i svašta. Znači, pazite i obraćajte pažnju da li se dešava iritacija i tako dalje. Takođe, skraćivanje i uklanjanje dlaka može da pomogne kod nekih ljudi, jer dlake su i napravljene nekako da zadrže znoj, bakterije i miris. Ne morate da brijete, ali možete da skratite i to može da pomogne mnogo. Kada pričamo o stopalima, neko ima noge koje se osjećaju u drugoj prostoriji, a neko nikad nije imao taj problem. Naše stopala imaju mnogo znojnih žlezda. Ceo dan kada ste u obući, naročito kvalitet obuće je bitan, kvalitet čarapa i sve ovo što sam nabrojao, toplo, vlažno, zatvoreno, tu bakterije i gljivice bujaju. Znači, miris stopala ne znači automatski loša higijena. Može biti kombinacija svega pomalo. Ali ako stopala jako smrde, a vidite male rupice udubljenja ili izjedenu kožu na tabanima, pogotovo ako su stopala stalno mokra, to može da bude jedna bakterijska infekcija površinskog sloja kože. Često kod osoba koje su stalno buvene, bilo su sportisti, radnici, primjer vojnici i tako dalje, i nije samo parfem za obuću rešenje. I po potrebi koristiti i imate i antiperspirante za stopala. I javiti se lekaru, dermatologu, ako kreće neki svrab, neka promena, ljuspanje, bol, pukotina i tako dalje. Kada pričamo o pazuhu, postoje, da kažem, stanja, svakako bakterijske neke
situacije gde te pazušne dlake mogu da budu onako pod napadom bakterija. Iako tu može da neko kaže da li su gljivice, najčešće uglavnom idu bakterije, pogotovo ima sad tu puno vrsta da vas ne davim tim nekim latinskim i tako dalje, ali ako primetite žućkaste, crvenkaste ili brown naslage na dlakama ispod pazuha, neprijetan miris, ponekad i fleke na odeći, moguće da je to. I svakako, kod dermatologa pa ima puno antibakterijskih sredstava za pranje, pomenuh ih već, i znajte da nije dovoljno samo da se to maskira dezodoransom. Znači, ako imate pak miris amonijaka u znoju, znači, to može da bude kombinacija loše ishrane, hidratacije i neke vrste treninga ili napora koji nije odgovarajući. Jer amonijak nastaje kao nus produkt razgradnje aminokiselina, odnosno proteina. Normalno je da ga telo obradi, izbaci preko jetre i bubrega kroz ureu i urin. Ali, ako unosite mnogo proteina, malo ugljenih hidrata, pogotovo uz intenzivan trening, telo ponekad koristi aminokiseline kao izvor energije. Tada se javlja taj miris i dehidratacija dodatno pojačava problem zato što znoj postaje jako koncentrovan. Ako ste na keto ili nekim ekstremno niskim unosima ugljenih hidrata, obratite pažnju. Takođe, da li imate umor, otoke i neke promene u smislu kada urinirate, da li se dešava u smislu pritiska nešto ili neki drugi simptomi. Proverite, uglavnom i ovo što sam nabrojao, ali odite do lekara, uradite analize, vidite šta se dešava, jer ponekad može da bude problem sa metabolizmom, može da bude problem sa bubrezima. Miris ribe može imati više uzroka, naročito kod žena, ako se radi o vaginalnom mirisu koji podsjeća na miris ribe, pogotovo uz sivkasto, beli, onako tanak sekret, miris naročito posle odnosa, peckanje ili promenu sekreta. Jedan od čestih i najčešćih uzroka svakako je ta bakterijska aginoza, ali to nije isto što i kandidijaza. Znači, kandidijaza je stanje gde ima mnogo više svraba, gustog, beličastog sekreta, dok bakterijska vaginoza daje taj riblji miris. Znači, ne lečite na pamet, potrebno je da se javite ginekologu, jer terapija zavisi od uzroka. Kada telo ne može da razgradi 3-metilamin, to je jedno jedinjenje koje ima svakako taj miris pokvarene ribe i tada se miris osjeća kroz znoj, urin, dah i tako dalje. Kod ovakvih ljudi problem nije samo fizički, nego i psihički, da kažem socijalni, zbog ismevanja, izolacije, anksioznosti, depresije i tako dalje. Zato je važno da nikog ne ponižavate zbog mirisa, već da se ta osoba uputi i proveri da li ima neki medicinski problem. Naročito, eto, u kombinaciji lekar, farmaceut, nutricionista mogu da urade dosta toga, da se sve te namirnice srede, pogotovo one gde imamo holina, lecitina, neke vrste ribe, jaja, džigerice, određenih suplemenata i tako dalje, gde to može nešto plus, nešto minus i da se sredi. Kada pričamo o mirisu acetona ili voća, kada to može biti opasno? Ako neko ima miris, pogotovo iz daha, onako da podsjeća na aceton, lak za nokte ili onako voćkast, pogotovo uz jaku žeđ, često mokrenje, mučninu, povraćanje, bol u stomaku i onako slabost, pospanost, ubrzano disanje i konfuziju, to često može biti znak dijabetičke ketoacidoze. Znajte, to nije šala, to je hitno stanje i ne kažem da svaki voćkast miris može da bude to, ali ljudi na keto, kao što rekoh, mogu da imaju drugačiji dah zbog ketona. Ali ako osoba ima dijabetes, ne zna da ima dijabetes, ali ima simptome naročito koji se karakterišu kao žeđ, često povraćanje, ubrzano disanje, konfuzija, nikako se ne čeka pravac kod lekara. Ako imate miris na izbeljivač, urin, onako amonijak ili težak ustajali miris, nešto se dešava sa bubrezima i jetrom. Oni su ključni za izbacivanje otrovnih materija. Kada bubrezi ne rade kako treba, neke materije koje bi trebalo da se izluče mokraćom se nakupljaju u telu. Šta se tada dešava? Onda se pojavi taj miris nalik amonijaku, urinu ili kao hemijski neki miris. Kod ozbiljnih problema sa jetrom može se javiti specifično težak miris i dah i tela, jer jetra ne obrađuje normalno neke supstance. Ali ovde morate biti oprezni. Ne može se dijagnoza tipa bubrega ili jetre postaviti samo na osnovu mirisa. Gleda se cela slika. Da li imate umor, otoke, promene mokrenja, taman možda, urin, žutilo kože ili beonjača, svrab, mučninu, gubitak apetita, bol, naročito ispod desnog rebarnog luka, pa onda konfuzija, visok pritisak, promene u laboratoriji,
ako imate uporan, neobičan miris i dodatne simptome. Ne rešava se to parfemom, rešava se pregledom i analizama, zato se ne igrajte. Takođe, miris zbog hormona, puberteta, menstruacije, trudnoće i menopauze. Miris svakog čoveka se menja kako idu godine. Pubertet je period kada te apokrine železde postaju nekako onako najaktivniji. Hormoni se menjaju, koža je masnija, znojenje može biti jače, zato tinejdžeri odjednom počnu da imaju taj izražen miris tela. Kod žena miris varira tokom menstrualnog ciklusa, trudnoće, menopauze. To ne mora da znači da je neka bolest. Hormoni menjaju znojenje, pH, mikrobiom kože i sluzokože. Naročito u menopauzi, valunzi i noćno znojenje mogu doprineti i jačem mirisu, jer ima više vlage, čim ima više vlage, eto više bakterija i tako dalje i tako dalje. Ali opet, ako postoji neprijatan vaginalan miris u sekret, bol, peckanje, svrab, krvarenje ili bol, naročito u maloj karnici, to nije samo do hormona. To treba ginekolog da proveri. I znajte da, kada pričamo sada o lekovima i suplementima, neki lekovi stvarno mogu da pojačaju, poput antidepresiva, to znojenje kod pojedinih osoba. Pomenuh L-karnitin, holin, riblje ulje i određeni ti neki proteinski preparati kod nekih osetljivih osoba mogu da utiču na miris. To ne znači da su lekovi ili suplementi loši i da vi samostalno nešto menjate u terapiji. Ne. Jednostavno, svako telo je drugačije. Razgovarajte sa svojim lekarom ili farmaceutom. Nekad postoji alternativa, paralela, da tako kažem, farmaceutski, i sve kad se promeni na vreme, može da se reši, naročito za ove ostale stvari koje sam vam već nabrojao. Tako da, znajte, znojenjem izbacujemo toksine. To je onako jedan, da tako kažem, mit. Znojenje nije glavni način detoksifikacije. Telo detoksikuje sve loše preko jetre i bubrega. Znoj služi da se prvenstveno reguliše temperatura. Znači, kroz znoj mogu izaći neke količine materija koje nam ne trebaju, ali nemojte da vam neko prodaje priču, kao čistim se od toksina, topim otrove i tako dalje, naročito idem u ekstremnu, ne znam, saunu, pa u foliju, pa detoks tretmani itd. Polako. Sauna može biti prijatna, može pomoći opuštanju. Može pomoći, ali nije magičan detoks. Ako jetra i bubrezi ne rade dobro, ne rešavate sve to ostalo znojenjem, nego medicinskom procenom i lečenjem. Takođe, ponekad na društvenim mrežama ima puno sad, ne znam, te rutina. 3 kupke, 5 sapuna, peeling ovo, kiselina ono, ulje ovo, losion ono, dezodorans ovo, parfem, sprej za telo. I onda osoba i dalje ima neprijatan miris. Rešite uzrok, ne posledicu. Previše kozmetike, previše mirisnih proizvoda može samo da iritira kožu, da poremeti barijeru, izazove neke vrste dermatitisa, peckanje, crvenila, svraba i tako dalje, a oštećena kožna barijera je ulaz za mnogo ozbiljnije stvari i automatski, kad promenite mikrobiom, pogoršava se taj neprijatan miris. Zato rutina treba da bude pametna, a ne agresivna. Znači, paranje kritičnih zona, dobro sušenje, čista odeća, antiperspirant, a ako se znojite, izaberete prirodnu varijantu, dezodorans, ako je miris blag, antibakterijski pristup, ako je miris uporan, naročito dermatolog, čim primetite neke promene na koži i odmah reagujte. Ako imate te osjećaje, da kažem, da se osjećate, glupo vam je nekog, pitajte neku vama dragu osobu, jer mi se naviknemo na svoj miris i postoje stanja olfaktorni, referentni sindrom. Osoba je uverena da ima neprijatan miris tela, iako ga drugi ne osjećaju ili objektivno nije prisutan u toj meri. Zato je bitno da popričate sa stručnjakom, popričate sa dragom osobom i da vidite šta sve možete da uradite, jer ponekad psiha naša može da doprinese da vam bude bolje ili gore. Znači, miris tela, ako iznenada postane potpuno drugačiji, ne prolazi, uprko svim ovim stvarima koje sam sad pomenuo, naročito ako je aceton, voće, amonijak, urin, riba, trulež, imate temperaturu, noćno znojenje, gubitak težine, umor, žeđ, često mokrenje, povraćanje, bol u stomaku, konfuziju, otoke, žutilo, promene raznorazne neke možda na stopalima, na tim prevojima, bol, svrab, ljuspanje, naročito je to u genitalnoj regiji i tako dalje, i muškarci i žene. Zatim svrab, krvarenje, znojite se prekomerno, idite kod lekara. Nemate čega da se plašite, krenite redom, dosta toga sam vam dao kao informacije, verujem da će vam ovaj video značiti. Meni ćete učiniti uslugu da lajkujete video, pretplatite se na kanal, ako do sad već niste uradili, i pošaljite nekom ovaj video, napišite neki komentar šta je vama
onako da kažem pomoglo u celoj ovoj priči, prirodni preparati koji su vama zgodni i kako vi vodite rutinu, jer mnogo znači drugim ljudima kada pročitaju komentar. I znajte, ovo ništa nije za poniženje, podsmeh ili sramotu. Potrebno je da shvatite da vaše telo komunicira s vama i kroz miris. I onda, kada naučite sebe, mnogo će vam biti lakše, ali pomozite i drugome. Ponekad neko ne razume svoje telo, a kada vi znate informacije, kažite mu, pomognite mu, ili evo, pošaljite video pa neka osoba sama pogleda i jednostavno će naći neki svoj put. Tako da eto, hvala vam od srca na ovoj pažnji. Vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje.